Dobrodošli u novu emisiju Tačno netačno. Danas imamo veliko zadovoljstvo da poželimo dobrodošlicu u Crvenu zvezdu Nemanji Milunoviću i da proverimo kako to on pamti neke malo starije dane i ono što se dešavalo u prošlosti. Moram, Milone, pre svega još jednom da ti čestitam što si se vratio u Zvezdu i kaži mi kako misliš da ćeš se snaći s ovom igricom znanja. Prvo, hvala na lepim rečima dobrodošlice. Jako lepo će, naravno, biti opet ovde na starom mestu. Jedva čekam da vidim sa igrače i da se stavim na raspolaganje treneru, misteru Dekiju Stankoviću. Jako lepe emocije i uspomene čim sam došao na Marakanu. Vraćaju se svi oni lepi dani i golovi i pobjede, tako da jako lepo će. Sada ćemo... A što se tiče memorije, vidjet ćemo. Sada ćemo da vidimo kako se snalaziš u igrici. S obzirom na to da te naši drugari koji prate Zvezde Kids znaju jako dobro i da si ih nebrojeno puta nasmejao, verujem da će to biti slučaj danas. Pa nadam se da hoću, ali ajde da vidimo tu igricu. Da krenemo sa prvim pitanjem, samo da ga nađemo. Prvenac u Zvezdi si postigao protiv Mladosti. Da li je to tačno ili netačno? Tačno. Si siguran? Na drugoj stativi glavom. Kada je bila ta utakmica, da li se sećaš i toga možda? U 5:25. Ne sećam se tačno, ali... Mislim da je bila kup utakmice ili tako nešto. Uglavnom znam da je bio pogodak glavom. Ovde nema prostora za neizvesnost jer je to tačan odgovor, tako da je ovo prvi poen koji si usvojio i vidim da ti memorija jeste dobra strana. Pa dobro, vidjet ćemo sledeće pitanje. Odigrao si više od 90 zvaničnih utakmica u Crvenoj zvezdi, da li je to tačno ili netačno? Ne. Koliko si odigrao? Ne znam tačan broj, mislim da je 86 ili 83. 87 utakmica, ali svaka čast što pamtiš te detalje. Da li inače vodiš statistiku ili ti to onako ostalo sećaš? Pa imaju analitičari, ja samo čitam po internetu. Lep podatak, ali iskreno znam da je 80 nešto, ali iskreno nisam znao da je 87. Idemo na treće pitanje, s obzirom na to da si prva dva vrlo lako osvojio bodove, pa da nastavimo tako. U sezoni 2020-2021 osvojili ste 11 bodova u grupnoj fazi Lige Evrope. Da li je to tačno ili ne? U grupnoj fazi Lige Evrope? Imam vremena ili ograničeno? Imaš vremena da razmišljaš, nemoj predugo, ali da vidimo da li je bilo 11 bodova ili je bilo više. Koja godina? 2020-2021. Ne pamtim godinu. To je bio. Ajde da se prisjetiš rivala, pa možda ti bude malo lakše. Nisu pitanje rivala. Sad će već da krene Satić do odbroja. Nemo da sjeti. Šta misliš, evo, pogodi? Tačno ili netačno, imaš 50-50 šanse. Da se kocka. Pa ne volim da se kocka, ali ajde nek bude. Netačno. Ne kockaš se inače, je li tako? Ne. Pa ni ne savjetujem ti da to radiš jer to nije tačan odgovor. Osvojili ste 11 bodova u grupnoj fazi Lige Evrope te sezone, tako da je to jedan poen si izgubio. Eto vidiš memorije. Dobro, pomešalo se, bilo je mnogo velikih uspeha, hajde da vidimo... Verujem mi da sam sad pomešao protivnike. Ja sam mešao protivnike i bolje je bilo da igram 50-50 nego... Nego da pokušavaš da se setiš svega. Da se setim svega. Hajde da vidimo sad ovo malo onako lično, sigurno se sećaš. Ono što mi tvrdimo jeste da nisi bio Vukovac u osnovnoj školi, da li je to tačno ili ne? Da, nisam bio Vukovac. Da igram opet 50-50. Bio sam Vukovac, naravno, sad. Kako formulisati da nisam bio Vukovac? Hajde sad da vidimo. Da nisam bio Vukovac. Pomoć prijatelj. Tvoj konačan odgovor je tačno ili netačno, da čujemo. Pa kako je formulisano pitanje, sad je trik pitanje. Još jednom pročitaj pitanje. Nisi bio Vukovac u školi? Netačno. I to je tačan odgovor, mislim da si bio sjajan đak, pa eto malo i da te pohvalim u ovoj emisiji pored ovih fudbalskih kvaliteta. A naredno pitanje glasi, pored tebe, protiv Olimpijakosa su golove postigli Petrović i Boaći. Da li je to tačno ili ne? Ne. Šta je tačan odgovor? Miloš Vulić 1-1. Milunović, moja malenkost 2-1 i Boaći Ričumon 3-1. Da li pamtiš sve utakmice, sve golove, sve detalje, jer vidim da ti to onako posebno dobro ide? Pa iskreno, ima detalja koji mi promaknu i dešava se da mešam
detalje sa utakmica, ali naravno da ono kad pogledam video ili kad se prisjetim da se vrate ti lepi momenti i taj osjećaj iz tog momenta, tako da ono, većinu pamtim, ali dešava se. Mislim, hvala Bogu, imam dosta materijala za prisjećanje, tako da naravno desi se kao i svakome da. Koliko često pogledaš neku utakmicu staru Zvezde? Iskreno, nije što sam tu s vama, ali sviđa mi se jako što vi vodite računa o tome i što često se prisjećate tih nekih velikih utakmica, kako naših, tako i ranijih utakmica Zvezde i velikih uspeha Zvezde, tako da svaki taj video koji pogledam, gdje vidim sebe i uopšte moje saigrače, i jako mi je drago, jako lepe uspomene budi, tako da je jako lepa stvar. Možeš još malo da nas pokoliš ili da pređemo na sljedeće pitanje? Dosta. Nastupao si na šest prvenstvenih večitih derbija, tačno ili netačno? Mislim da je tačno. Ili pet. Misliš ili si sigurno? Ne znam tačan broj. Jer se računa i kup ili ne? Nastupao si na šest prvenstvenih večitih derbija, slušaj pitanje. Ne. Netačno. Tačno. Najviše tebe tačno. Ali pre nego što si pogledao mene, rekao si netačno, ali dobro, evo, pripisat ćemo ti taj poen jer je tačno i jesi nastupao na šest prvenstvenih večitih derbija, koliko ti te utakmice znači. To je, na primjer, informacija gdje mešam kup utakmice i prvenstva, tako da... Možda bi trebalo malo vremena. Hajde, ali pripisat ćemo ti ovaj poen. Sve sam pobedio. Možemo da kažemo da si malo varao. Nema veze. Koliko ti znači večiti derbi? Pa naravno, to svi ponavljaju da... Sam svakog klinca je da igraš za Zvezdu, tako da i da probaš da postigneš gol večitom rivalu, tako da to su utakmice sa posebnim značajem i posebne emocije donose, tako da naravno jedno od najljepših iskustava je tih 90 minuta i svaki večiti derbi je priča za sebe i novo dokazivanje, i nove emocije, i nova borba, tako da teško može nekom, pogotovo u strancu, se objasniti šta je to, tako da to samo u Srbiji ljudi znaju šta je taj rivalitet i to je to. Da nisi slučajno gvirio telefon, moram i to da te pitam. Ne. Sad sam onako nepažljivo tebi prišla. Dobro, krećemo na sljedeće pitanje. Sad imaš samo jedan netočan odgovor. Nastupao si, pogrešno pitanje, imao si dugu kosu kada si prvi put došao u Crvenu zvezdu, da li je to tačno ili netačno? Ne. Da li se sjećaš prethodne promocije u Zvezdi? Sjećam se, ne. Ne znam šta vam znači dugačko, ali ako poredim tebe samo, ne. To je tačan odgovor, drugačiji styling nego što si imao kada si pre toga dolazio na Marakanu. A hajde da pređem odmah na naredno pitanje. Sa Bateom nisi igrao protiv Zvezde? Netačno. Igrali smo... Pa jesno. Igrao sam dve utakmice pred svoj dolazak ovde. Igrali smo Ligu Evrope. Ali neću da otkrivam dalje, možda bude sljedeće pitanje. Ja sam malo pre povodom tvoje frizure krenula da objašnjavam, ali sam se zaustavila na vreme da ne bismo otkrili tačan odgovor i na ovo pitanje. Ali sjajno ti ide i bez toga. Imamo narednu tvrdnju koja glasi nisi najduhovitiji u slučajonici, da li je to tačno ili netačno? To je tačno. Smatram za sebe da nisam najduhovitiji. Ovdje se nećemo složiti i nećemo ti dati poen. Spravili smo malu anketu pred ovo snimanje i ipak jesi. Tako da to je drugi netačan odgovor za tebe. Ovo je poklon pitanje, bilo za tebe. I evo, moj poklon bod. I za sam kraj imamo još jednu tvrdnju da ti ne voliš čačansko pečenje. Da li je to istina? Tačno ili netačno? To moram da kažem da je netačno. To je jedna od stvari koja mi je falila dok nisam bio tu. Šalim se, normalno. Gurman sam, iako se to ne vidi. Volim da uživam u hrani. Tako da, normalno iz čačanskog kraja to je... Nemo kažem poslastica, ali specijalitet, svi koji prolazi kroz Čačak obavezno je i svi znaju tih par mjesta gdje je dobro čačansko pečenje, tako da dođite, ugostit ćemo. Svratit ćemo, raspitat ćemo se da li je to istina s obzirom na to da ti ovaj bod pripisujemo i da si imao samo dva netačna odgovora, to znači da zaista sjajno pamtiš. 8-2. Takve rezultate priželjkujem ovdje. Pa ako je do toga, onda ti ja želim mnogo sreće i mnogo pobjeda u Zvezdi. Hvala. Hvala i vama što ste gledali i ovo izdanje emisije Tačno netačno. Verujem da ste uživali sa Nemanjom Milunovićem. Ono što znam jeste da će on nastaviti da vas zasmejava na našem kanalu.